Nije vam odgovaralo da svi budemo jednaki i da nema ovakvih razlika među ljudima. Nije se rat ni završio, a ti si se vratio sa pošteno zarađenim kapitalom. Pre tebe ni 1000, posle tebe još 1000. Da ponovo zidate dvorce i zamkove, da ponovo tlačite i uništavate ljude. Jeli? Pa su mene zatvarali samo zato što su me terali da verujem, a tebe ne zatvaraju zbog onog zbog čega smo se borili. Pa majku vam jebem! Šta to znači? Pa je to znači da sam ja celog života bio budala koji je radio protiv svojih principa, da sam bio stalno na suprotnoj strani. Jer to znači? Pa jesu mene zatvarali samo zato što sam vikao živeo Staljin i svetska revolucija. Jeste me zato zatvarali? Pa šta je trebalo da ličem? Živeo kapitalizam! Slušaj ti, Staljin vas je ubio, a vas nije ubio dovoljno. Ja sam njegovu sliku držao kao ikonu 5 godina i držat ću je ponovo. Nećete vi da dobijete dok god sam ja živ.